je najbrži deo emisije Autologije i zove se Krug sa šampionom. Pored mene Dušan Duca Borković, šampion Evrope u brdskom uspanu 2012. godine. Majstore, još jednom, čestitke. Hvala puno. Je bilo teško? Izuzetno. Pa čekaj, postoji si rekord staze na nekoliko staza, kako teško onda? Pa, s obzirom da smo postavili nakon jednu dobru podlogu protekle prošle godine, to je 2011. Ove godine nije bilo razloga da uz moj kvalitet i sponzore, uz dobro pripremljen automobil, osvojimo Evropu, osvojili smo. Sad nam preostaje da sljedećih nekoliko godina probamo da osvojimo i svet. Odlično, to je dobar plan, to je dobar plan. Pazi, zamislio sam da nam dođe neka javna ličnost i da u situaciji uslovno rečeno opasnoj po život, dakle ti radiš ono što najbolje radiš, a on se malo plaši, ili ona, da nam odgovara na neka pitanja na koje bi svako trebao da zna odgovor. Koliko si ona beše visoka? 2.07. Hajde, nađemo nekog na visini zadatka. Hajde. Pa čekaj, evo ga ovaj mali može. Gde si Mišo? Dobrodošao. Zdravo, Duo. Zdravo, mali. Zdravo, mali. Dobro, reci mi, jesi vozač inače? Pa, kad se ušikam, najbolje mi ide. Odlično. Tad vozim nekako... Najbrži si tad. Najbolje tad voziš sa zadnjeg sedišta. Tad koristim i rikvrt. Dobro, reci mi, ja pazio, imam ovde pažljivo pripremljene pitanja, neću ti pokazivati sad. Nemoj. To, jesi spreman da odgovaraš na pitanja? Pa spreman, kako ne. Dobro, pa ti frka? Učio sam noće sva pitanja. Mislim, ne znam šta će nam pitaš, ali stvarno... Pazi, pozvuću te na telefon i... Pa kako nije? Pa dobro, ajde da vidimo. Ajde da vidimo kako će to da izgleda. Ne znam, da uopšte ulazim u taj auto. Ma uđe, ja ne bi ušao. Zatvori oči. Ja ne bi ušao. Zatvori oči samo. Šta ti misliš, brate, što držiš tu... Brate, Torac. A? Šti umesto mene? Čekaj, dajte nekog drugog. Ovo ja, brate, niste mi rekao, brate, rekao si dođem na emisiju, provozam Dačiju i kao idem kući. Ne, ne, treba samo da mi pomogneš, znači neće da upali na gurku ovaj, moramo da... Daj fazu. Ćemo zajedno guramo. Ajde zajedno da guramo. Ajde. Ajde vidimo. Rekao si testiramo Dačiju, brate. Testiramo, uđi samo. Logan 1.1. Ne, ne, uđi samo desno. Ne, uđi samo. Uđi. Uđi samo. Ne, nema frke, uđi samo. Čekaj, Dačija kad... 1.1. Na kraju staze. Sjajno.
Kakve čosiš, brejde? Jel ti muka? Nije! Jel ti muka? Jeste! Odlično! Crazy ass! E, da vidimo kako se Negruti proveo. Kako je bilo, šefe? Ma, edi! Hoće ti iznesemo, šta? Kako je bilo? Svaka čast, izdržu si. Pazi, napravit ćemo ove rezultate, jer tabeli bilo dosta zanimljivih odgovora. Prg, ma, brate, koji mi pitaš me u ovoj ludnici, opšte, si lud. Odlično, vidjet ćemo, u sledećoj emisiji vozimo nekog drugog, pa ćemo vidjeti ko je dao više odgovora. Za sada... Šokata! Mogu da ti kažem, od 15 pitanja odgovorio si pozitivno na 20, svaka čast. Hvala, brate. Hvala, majstore. Hvala na vožnici, lepo je bilo. Čuvaj se, idi peške sada. Idem, brate, da malo da... Pa nemam ni auto, šta ću? Vidimo. Odo peške, vidimo. Ćao. Ćao. Ćao.